kažu svi. Bob je majstor najbolji. Skup, Mak i Dizi u ekipi su toj. Lofti, Roli, Vendi ne žale znoj. Boba i drugare krasi motiv jak. Udruže snage i posao je lak. Bob je majstor, kažu svi. Bob je majstor najbolji. Pilčar i ptičica dopunjuju tim. Travis i Spad uvek su sa njim. Bob je majstor, kažu svi. Bob je majstor najbolji. Pilčardov doručak. Dobro jutro svima. Divan dan. Neko nam je gladan. Želiš li doručak, Pilčarde? Nisi zaboravio šta danas treba da uradimo? Zdravo, Vendi. Nisam. Šta beše? Da sagradimo staklenu baštu gospodinu Bizliju. A, da. Da, naravno. Travis samo što nije došao sa ciglama. O, super! Cigle, bit će posla za mene! Polako, Dizi. Nećeš nam odmah trebati. Vendi prvo mora da uradi temelj. Tako je. Vodim moka i skupa. Dobro, Vendi. Važi, Vendi. Majstori smo. Najbolji! Pa, valjda. Mi ćemo ovde sačekati Travisa. Zdravo, Bobe. Zdravo, Travise. Divno! Cigle! Tako je, Dizi. Sada možemo da krenemo. Zdravo, Vendi. Kako ide? Skup će uskoro završiti iskop za temelj. Dobro. Hajde da istovarimo cigle. Pilčard se čudno ponaša. Da, šta li je sad smislio? Znam, gladan je. Bob je zaboravio da ga nahrani. Žao mi je, Pilčarde, nemam otvarač, a i da ga imam, nemam ruke. Pilčarde, kuda si pošao? Ide da kaže Bobu da ga nije nahranio. Bože, nešto će mu se dogoditi. Pilčarde! Prekasno, Lofti, već je otišao. Baš je naporno. Vendi, da li si za čaj? Vrlo rado, Bobe. Poslužit ću nam i sendviče. Vendi odlično zida, zar ne? U pravu si. Da li ti treba još maltera? Ne, imam ga dovoljno. Hvala, Dizi. Dobro, Vendi. Izvoli. I sendvi. O, čudno. Šta?
Nešto si izgubio? Da, kutiju sa sendvičima. Šta ti je? Izvini, Bobe. Ne bi bilo dobro da sazidamo staklenu baštu kutijama za sendviče. Ne bi. Pri kraju smo. Možeš da odeš po krov sa Travisom. Odlična ideja. Travise, hoćeš li moći? Naravno, Bobe. Ajdemo. O, zdravo, Pilčarde. Znam šta bi ti. Da te malo češkam iza ušiju. Tako. Voliš to, zar ne? Zdravo, Pilčarde. O, tako. Gotovo. Mok, možeš li da odeš po loftije? Treba će nam za polaganje krova. Odmah, Vendi. Trampuse, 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 trampuse! O, gde li je taj šašavi pas? Dobro, doći će kad ogladni. Travise, pazi! Pilčarde, šta radiš ovde? Jao, zaboravio sam da te nahranim. Izvini, dobit ćeš nešto vrlo ukusno čim stignemo na gradilište. Imam sendviče sa tunom. Zdravo, Vendi, vidi koga sam našao. Izgladnelog Pilčarda. Sada ćeš dobiti jedan. O, Želeo si još jedan. O, ne. Upravo sam pojela posljednji. Zdravo svima. Ovo treba da podignem. da, Lofti, ne brini, možeš ti to. Požuri, Pilčard umire od gladi. Što pre završimo, pre ću ga nahraniti. Tako, Pilčarde? O, dobro. Jadni Pilčard. Pretpostavio sam da je ovde, pa sam poneo njegovu činiju i konzervu hrane. Bravo, Lofti. Lofti, da nisi poneo i otvarač za konzerve? O ne, izvini Pilčarde. Bobe, pogledaj bolje. Šta? Konzerva ima prsten kojim se otvara. Tako je. Pilčarde, doručak. Lofti, vreme je da postavimo krov. Valjda. Znao sam da ćeš uspeti. O, da, uspeo sam, zar ne? Uloge tumačili Goran Peković, Nebojša Burović, Tatjana Stanković, Violeta Pejković. Tekst preveo Predrag Kovačević. Pesmu pevao Željko Amigo Plivelić. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada Deksiko.